Цацын гэд ромаш. Акција стазама литијума. Акција стазама литијума. Zato sam ih znači. Kaj ti rekla? Na rođu Liz. Ćao. Ajde. Ćao. Radovali smo se da vas dočekamo, a sa malo tuge ćemo i da vas ispratimo. A kako ćete?
Učestvovalo nas je 19 iz 19 društava i mislim da je ovo bio jedan lep događaj za sve nas. Za nas kao domaćine, za vas kao gosta. Molim Kristinu da dođe. Nikolić.